Neću da se hvalim, ali... Ti da se ne hvališ, je moguće da se ne hvališ? Tebe sad mrzi da ne hvališ. Kako me ne mrzi, brate? Šta bi Miroljub rekao na to? Kako je moguće da ti imaš nešto slabo? Ovo nisam vidio, rekao, ko je sad ovaj? Ja sam njega sa stolice prevrnuo dan dole. I skočio neko, šta je? A čekaj bre, kako vide generici možda imaju pare? A ja da nemam. To se svaki dan ja pitam. Znaš za fitness, znaš da traduješ, znaš da kladionicu, znaš da igraš futbol, znaš da obraš žuku, znaš da šmirglaš između ostalog. A ti si u treningu, ti lažeš. Voli me uvo. Ovo je zaporniće. Dobar dan, poštovani gledoci, na moje veliko zadovoljstvo. Danas imam priliku da vam ugostim najpopularnijeg među nama. Mislim, ja sam sad među njima. Da, sad je Baki. Jeste. Pre je bio Miki, sad je Baki. Sad, nasledio sam ovu školu. Dobro. Meni početak treba da bude sada ono što sam ja želio i najavljivo već duže vreme. Klip sa ovim gospodinom Niksom. On je prvi počeo ovu priču na koju su se sad mnogi napalili, između ostalih i ja, YouTube. A si se stvarno napalio sad? Ma nisam, brate, smorilo me već. Ma gotovo. Iskreno ti kažem. Pa nije više to to. Ne znam ni šta je bilo, ja sam uhvatio zadnji voz iz Lora. Ili možda nisam. Kako je to bilo? Molim te ispričam. Underground. Kao bodybuilding pre kad si ono trenirao, pa nije bio niko. Dobro. Tad je bilo najžešće. A nije baš da bi nije bio niko, ili imao neko? Na YouTubeu? Pa da. Od nešto. Ali nije to bilo, ne govorim o bodybuildingu, fitnessu. Govorim o nekim drugim stvarima, da neko nešto. Nije to bilo poznato, znaš. Čim znaju babe, dede, deca od 10 godina, sada. To više nije zanimljivo. Tako je. To je sad za glup narod. Uh-huh. A pre je bilo za one što znaju da uđu na internet. Da, znači, da istražuju. Normalno, znači, tad si mogao da uđeš na internet samo ako znaš da instaliraš Windows, da ne znam, krekuješ, ne znaš, da budeš gde tu. Gde si ti to naučio? Imao sam jednog brata iz Jagodine koji je 96. godine skidao FIFA. Ja sam igrao tada. Znači, zamislite Sega vi ljudi, Mega bila. Pazite, zamislite vi ljudi koliko su ljudi tad zarađivali pare na tome. A taj moj brat je bio car za kompjutere, znači, bio je car, ja ne znam zašto on nije rođeni brat, nego brat od tetke. No. Ne znam zašto on nije to počeo, znači, on je bio car za kompjutere. Znači, on što je znao tad, ja nisam znao 2010. I posle sam ja snimao kako instalirati Windows na internetu i to, a on je to radio pre 15 godina. Čekaj, nisi prvo počeo sa fitnessom i tomo? Ne, prvo sam počeo sa internetom. Sve nešto, internet, kako skinuti klip s YouTube-a i to. To ljudi nisu znali kako skinuti klip s YouTube-a. To je bilo tad, wow, znaš. Aha. A taj moj brat je bio car, znači on je bio mag. I još uvek je mag, ali ne znam, da je on počeo bilo šta tada radi, da snima. Zamisli da je 2000-te počeo snimati, on bi bio sad car. Koje godine si prvi put, ono kao kažemo, zvanično osjetio da si deo te priče? Pa nije, 2006. sam ja kačio neki klipov. Ja dobro. Nije bio YouTube sam sajt, to je bilo ono, YouTube je bio jedan od sajtova koji su početni. Ja sam kucao ono top 10 websites for uploading video content, nešto tako. YouTube je bio tamo neki četvrti, peti, nisi znala. Tako da ja sam tu uploadao nešto što sam snimao kući, neke gluposti, nešto sam snimao KO-om, nešto pričam tu levo desno. Nisam ja ni znao da će to fitness. I onda sam počeo da pratim, ja sam radio sklekove i to. Dobro. Znaš, uvek ja sam to radio, skibove, sklekove, ali čisto onako, nisam mislio da će to neko da snima. I onda sam video jednog na internetu, Skubija, koji je dizao tegove. To je našli. 2007. najbre stranac. Stranac. I ja gledam, reku, počekaj da ovaj... Da krenem ja malo dizam tegove. Ja znam sklekove, ja nisam prvo tegove, to nisam znao. Znači, tegove sam... Koliko ste imao godina tada? Ja sam imao jedan teg od 15 kila. Dobro. I to je to. Znači, a koliko si tad imao godina ti? 17, 18. Tako. Kako si izgledao, imaš neku sliku, a? To ti, imam. Ima tih klipova, jel' da? Kad sam igrao futbal, imao sam 64-5 kila. Znači, bio si britka sablja. Britka sablja, sine. Znači, jeo sam, pazi, jeo sam burek svako burek, jutro. Ali trbužjači? Žabe, bajo, ne možeš ugojiš. Ne možeš da se ugojiš. Znači, futbal ti je, kad meni neko kaže bodybuilding težog da se vežba. To je meni, znači, teško je da se jede. Teško je da se jede. Ali da se vežba. Nije teško da se vežba, ali vidi, kada voliš, ali u jednom trenutku... Pazi, ima neko što ne zna ni to da vežba. Slažem se, ali vidiš u jednom trenutku, posle mnogo godina, dođeš u stadion da te mrzi da vežbaš. Tebe sad mrzi da vežbaš. Kako me ne mrzi, brate? Na silu vežbaš, kao i ja, a? Teraš se. Nema više tog... Žara. Ne pamti ta vatra. Da. Sad sam bio u Dubaju zadnji put. Dosadno mi, brate, znam ga ko Jagodinu. Šta bi Miroljub rekao na to, na te Dubaj, a? Da li da ga povedemo? Pa Miroljub bi rekao, ma nema ovo ništa, u stvari je to za nas top. Dobro, ja? Dubaj svako ko nije išao da poseti, ali ne u ovim, znači, u ovim sparnim vremenima. Znači, ja sam išao čisto da bi gledao obaranje ruk, znači, krstio sam se koliko vrućina bila. Znaš ti koja je vrućina? Pa normalno, sad tamo 50 ima. Znači, ja sam imao temperaturu dva puta kad sam došao i tamo negde 10. dana. Znači, ja nisam mogao da izdržim. Ja imam mnogo slaba pluća, meni telo ne može izdržiti ono. Ono je bolest. Kako možda je moguće može... da ti imaš nešto slabo? Ovo mi sad ja ne liči više na tebe. Znači, sjećam se kao onog klipa kad smo bili zajedno. Imam grudi jake, imam noge jake, sve jako. 90% stvari na meni su slabe.
Aha. Ali trudom i radom. Zalaganjem, pre svega. Ali je, to je ozbiljno. Da je. Znači, meni, evo ljudi da vidite, znači, meni je otac imao 49 kila, nisu teli u vojsku da ga primi. Sa krevetom. 49, ne znam da je s krevetom, ali u vojsku nije teo, nisu teli ga primi. Ti bio... Ja sam, jedino što imam, to je brzina. Ali to je odraz dobre genetike. Znači, ja sam brz, uvek sam bio prvi, imam neke medalje, sad imam, to sam pokazivao, znači, s takmičenja. Trčao sam, ono, kros, za kros nisam bio dobar, ono, duge staze, to ne mogu. Možda, veliki broj crvenih mišićnih vlakana. Brzina, pazi, koji odlikuje brzog čoveka. Kao Cayenne GTS, onaj. Eto. Ovaj znam. Ovaj moj je spor, ali onaj GTS je... Ti si izvukao iz ovog fitnessa maksimum kako ja vidim i mislim, sada se mnogi guraju tu priču, između ostalih, opet pa kažem i ja, onda su tu počeli posle mene da snimaju neki opet bodybuilderi, da li videvši mene ili šta je, ne znam, još nekih milion kanala se otvorilo. Ali gledaj šta je fora, a nema znači, tu ništa. Meni je dosadno sad, nema tu nikakve zarade ako ljudi misle. Kako napraviti velike ruke sad napraviš? Zašto, šta je, ko će to da gleda? Brate, slabo se gleda. Kako raditi zgibove? Kako raditi bench press? Sve sve zna. To je dosadno, brate. Ma ne, već se sad zna kako se kako radi. Kako se hraniti za bodybuilding? I to se zna. Pa, a šta da im kažemo? Pa nema a šta da im pričamo? Nema više. Pa moramo nešto da im kažemo. Kako, evo ti jedi ko ovo meso. Ti si mag interneta, mag YouTube-a, nema odnosno više. Doktor za te stvari. Kako sad ti meni da daš neki savjet da ja animiram ovaj narod? Da ovde, brate, kliknu jedno 100.000 puta, brate. Pazi, treba znati kada stati. Pa ja sam kao tek... Kao kada praviš, mislim, nećeš da napraviš dete. Znači, treba znati kada stati. Aha. Treba... Da ga vadiš. Da ga vadimo. Nisam, ali... Aha. A vidi ovo. Ali mnogo si bolji nego pre sad. Kako misliš? Osećam energiju neku tvrdo, je, mnogo si bolji. Nego kad smo zajedno snimali. Pa da, bio sam lut, totalno tad. Šta je sad ovo? A, šta je ovo? Ko je ovaj čovjek? Ko je ovo? Ko je ovaj što je rekao? Što je rekao? To nisi bio ti, sad si ti. Da, da, da. Ajde, možda sad nisi ti, nego ono, ne znam ko je. Koji sam ja? Ko si ti ovo? Koji sam ja? Vidi, pazi, ja ne mogu da vjerujem. Imaju dva čovjeka u meni. Ja sam vaga dupo horoskopu, jedan levo i jedan desno. Kad zabacim nema. Ovo nisam vidio, rekao, ko je sad ovaj? Eto, malo sam promenio. Znaš šta je fora kod tebe sad? Ne vređaš se kad ti neko nešto kaže. Ne, ne možeš ništa da me dotakne više. E, to je fora. A znaš zašto? Sve su mi izvređali, više nemaju kuda. Sve što sam, vidi, e, pa, to je da ti kažem, i njima da kažem, sve što sam mogao da čujem o sebi, neke stvari za koje nisam znao ja da, su da sam ja, ja pitam, čekaj, jer o meni kažu, jesam to ja, onda sad više nema šta. Znaš ono kao kad pređeš igricu i došao si do kraja. Ne, sad... uvek postoji neko ko može da te malo... Može, može, može. Žensko. Ako... Samo žensko. Ne, ako imaš emotiju, muško emociju... Ne može muško da dođe do taj levela. Može ako je drug neki dobar. Teško. Samo žensko. Imam dva, tri druga, možda bi me to pogodilo, inače... Kaki. Kod tebe, kako je žena, je to nešto? Slušaš li, ili slušaju, ili bicepsi sve to na mestu? Kako ne. Vidiš kako je crdo? Vidiš ovo? Što preskače? E, vidiš ovo? Šta si reći? Zadavljajte. Odem na neku privatnu proslavu. I vlasnik te, nisam ja. Vlasnik vile kaže, jel tebi ti mišiće služeš nešto ili samo tako da se šepuriš? A joj, da si mi bio tu. A ja njemu kažem, jok, brate, ništa. Ja bih rekao, baj, ajmo po pare. Vidi, brate, slušaj sad ovo. Ja kažem, ma jok, brate, samo onako je da izgledam. Aha, ne znaš da se biješ. I sad on mene nosto... Ja, ali vidi, vidi, ne, imao stomak, ovo ono, i sad iskompleksirao se. Ti kaže ovako, ovako mu kaže, znam. Ne, ne, ne. A ja kažem, reko, brate, ne znam, brate, ništa, šta me ne ostaješ na miru? Prošlo pola sata, popio još malo, a da malo lomimo ruku. Ja gledam, reko, a što to radiš, brate? Ruka mi je leva pocepana, desno da sjebam, ja ne mogu, a reko, rado bi te i prebio i slomio ruku i sve što ćeš. I on malo se uštruče, kaže, ajmo, vidi, treći put sam, tri put sam ga kolirao, jedan, treći put kad sam uzao, kao ono što sam s tobom, kako ne znam da lomim ruku, ja sam, brate, uzao ovako i digao se, ja sam njega sa stolice prevrnuo dan dole. Znači ti obaraš telom. Ma ja sam telom, ceo na njega ustao. I skočio neko, šta je? Dokle više? I on, brate, dobro redu, ja kažem, vidi, mišiće i muda ne može tata da ti kupi. U sred njegove vile, u sred njegove kuće sam mu to rekao. Pa dobro, brate, evo, izvini, ako sam... Ako tri put me rekao, testiraš mi muda, rekao, ne mogu više da ti izdržim, jebote, koji ti kurac, pozvao si me u kuću, došao sam ti u kuću i ti mene čačkaš, čikaš me, morao sam, brate. Ali da si mi tu bio, ti da kažem, evo ovako, ja ne znam, ovaj drug, vidiš, ovo je on... Moj mali brat. Ovo je moj mali brat, on možda i zna, ali prvo ovako, pošto imaš pet automobila, onog Porschea, ja 911 Carreru. Može, ja dajem, evo, onda ćemo da felmo. I da se ne felmo, stavimo Porschea na ulog. Može. E, to je dobro kad imaš tehniku, a mogao bi i ti, tebi je taj zglob nekako
nešto si ti tu uradio, ne znam šta ti je to. To nije, ja imam podlakticu jako. Da, da, nešto si ti tu, ama da vidiš i meni nije loše. To se vežba, to se vežba, to je tako... Gledao sam te tamo kad si obarao, ono, brate, ono dobro se držiš. Ono Marokancu nisam verovao, znači stao sam s njim da obaram, rekao, nema šanse on da obarim. Znam kome je sve obarao on ruku, o njemu šaka u volka koliko... Svaki dan treneš to. I si trenuo, nisi? Svaki dan, brate. Ne, onda si rođen, onda, kako nije, si se brate, dobro? Nije, brate, to ti trening običan. Posle treninga odradim dve vežbe. Ne, to ne zanima, ali, a dobro je kad nešto, kad, to nije narod... Nije, pazi, ljudi ne znaju. Svako ko se bavio sportom, ovog hvata fore. Ja sam trenirao futbol, igrao sam futbol, bio sam tu dobar. Neću da se hvalim, ali... Brate, ti da se ne hvališ, je moguće da se ne hvališ? Hvataš fore, znaš. Ne, brate, razočaran sam. Kad driblaš nekog 100 puta, ti vidiš koja je fora, razumeš? Tako, ovo nisi ti. Nisam ja. Ne, ovo neki drugi. Neće se hvališ. Mnogo imam pare sad i onda sam se promenio. Pare menjaju. Jeste, ali na gore. A evo, meni na bolje. E, vidiš, ti si jedan od retkih. Dobro, bravo. Pa nisam neke trik pitanje spremao, ali vidi ovako. Trik. Trik pitanja, vici i to. Da, sad sam na roakutanu, znači nisam na steroidima, sam sad na, ovo je još jači steroid, roakutan. Ne bi rekao. Znači on ubija jetru stvarno. I istina, roakutan je lek. I nije preporučljivo za dok se... Za bubuljice. Da. Uzimo ga je moj mali takmičar Damjan, evropski šampion. Merili smo mu krv, transaminaze, jetre su mu bile kao da je na nekom ozbiljnom steroidu. Opasna stvar. Baš diže, da kažemo, napada jetru, a vidiš, nisam znao da suši tako kožu. Suši sve, brate. Suši ti usta, usta ti puciju, ne može. A možeš piješ vodu onda da to hidriraš? Ne može. Ne može. Ne može, to je ozbiljna doza vitamina A, nema leba da se to ništa sedi. Znači, to ti izdržiš, telo ti trpi, ali nije to najgore, brate. Možeš ti da istrpiš gore, kad te biju, kad nemaš da jedeš i to, znaš. Prvi put sam iznajmio u životu BMW-a, čisto da vidim šta je to. Znači, ja nikad nisam volao BMW-a. Što bre? Pa ne znam, neko mi uvijek bilo dečije, onaj znak, nešto plavo, zeleno, ne, šta je, nešto mi se ne sviđa. I ušao sam u BMW, ajde malo, vidim ja zašto ga ljudi vole. Zašto? Kad ga pipkaš, znaš, on... Odmah skoči. O, da, ima odaziv, znaš. U najbolji, kik. Ali, brate, nije to to, brate. Šta je po tebi to to, od auta? Pazite, ljudi, znači... Ajde, Porsche, a ipak, zato što ga vođeš. Ja kad sednem u Lamba, to ti je kao Juga kad sednem. Znači, lagano, sve mi je onako perfektno. Dobro. Znači, osjećam se perfektno u njemu. Jugo je perfektan po tebi? Nije, ti kad sedneš u Lamba, to ti je lako kao da sedneš u Juga. Znači, nemam nikakvu presiju, ništa, to je laganica. Dobro. Lambo. Znači, to je već... Ali kad bi sve sabrao i oduzeo... Koji je najbolji auto što si vozio? Porsche je najbolji, ubedljivo. Ubedljivo najbolji. Zato što ga ti voziš? Ne. Nego je ubedljivo najbolji. Ja bih ga promenio 100 puta do sada. Vozio sam Mercedes-a, onog V220, isto Mercedes dosadan, ali ovaj mi nije dosadan. Još je udoban. Govoriš znači, imaš... o džipu Porsche-u ili o Porsche-u nekom o džipu, karijeri? Nemoj više ove male, ne mogu više da se nabijamo. Znači, sad si direktor, boss. U kom si ti momentu shvatio da trebaš da napraviš pare, odnosno da praviš pare? I kako je taj tredez, šta je već, šta je to? Evo, da objasniš pa, meni i ljudima. Pa treba da sedneš ovako i da se zapitaš, znači ljudi koji hoće da traduju, može da traduju, nije problem. Znači, sednete ovako i zapitate se šta ja najbolje znam da radim. I samo to možda radiš, ništa drugo. Znači, sve ostalo što ti ovaj rekao, ja ću ovo da probam, ne možeš ti da probaš to. Znači, moraš, ti mora da sedneš i da sam sa sobom da porazgovaraš. Šta najbolje znam da radim. Ako znaš najbolje da šmirglaš, ti mora da šmirglaš. Znači, ja sam ceo život bio po tim kladionicama, vidio sam da toga nema leba, ali šta bi moglo na tu foru da se radi? Aha. Znači, to. Dalje, znači isto sam živeo od fitnessa, to znam, živeo sam od interneta, od editovanja i to znam, znači sve ono što znam, ja ne mogu da radim ono što ne znam. Ali ovo sam najbolje znao, onda sam seo jedan dan, bio sam u Ušću, ja mislim, i sednem ovako, to je bilo možda 2018. 19. 19. Možda korona kad je bila, ne znam kad je bila korona. Pa što ti to sam misliš? I sednem ovako, i oko mene oni ljudi neki, kao ono, znaš, imaju pare baš. Ja sednem i gledam kakve gluposti pričaju, a vidim da imaju pare. Ja razmišljam ovako, rekao, čekaj bre, kako vide generici možda imaju pare, a ja da nemam. To se svaki dan ja pitam. I onda sam seo i rekao, sad ću da uzmem pare jer znam šta da radim. I onda seo sam, gledao sam na internetu kako, šta, levo, desno, seo sam ono prvo, kao Šurda što je radio, znači počeo prvo sa muškarcima i na kraju završio sa ženama. Na znači, kraju? Tako ja, počeo sam sa kladionicom, a sam završio na tradu. Znači isto, treba da se zapitate šta najbolje znate, ako to što najbolje znate ne možete da zaradite od toga, onda nećete ni od čega to raditi. Nema tu, to ti je to. A šta je trade? Neko je jednostavno glup čovjek i gotovo. A šta je trade? Ez. Jesi to ti smislio? To svoj brend. Pa ez ti je... To je ideja. Ez ti je nešto laganica. Ladno. Lagano. A trade ti je trade. I oni sad... I onda kad oni sam radio... Oni plate članarinu tebi. Pa i ti učiš. Ili šta rade ljudi tu? Znači ja imam... Objasnim. Zarađujem od mog trade-a i od članova.
Znači imam duplo, procenu, duplo dozu. Duplo dozu. Ja. I ja sve duplo dozu. Koja je duplo doza? Mora tako. Mora. A ne, ja u tome sam radio polu dozu. A, dobro, hajde. 250 mg. Šače bi rekao da je to, to nije doza. On bi rekao to je TRT. Još ti je još manji. 125. Da. Ja sam uzimao... Nemoj doktoru za hemiju da pričaš o, o preparativima i hemiju. Da te preispitamo. To možda možda probaš da preispitaš i preispitaš. Ja ne znam sve ko ti. Ti sve znaš. Znaš za fitness, znaš da traduješ, znaš da kladionicu, znaš da igraš futbol, znaš da šmirglam. Znaš da šmirglaš i među ostalog šmirglanje te sigurno neko zato što on prvi put nešto je počeo da šmirgla i si ošmirglao kajeme. Ili si ga poliraš, sve znaš te, nisi? Ne znaš se stvarno. Ne mogu da se bakćem s tim. Kako? Pa to je ljubav, brate. Ja isto znam to da radim, ali neću da se hvalim ljudima što ja sve znam. Nemam ja vremena da se bakćem to. Ja ne znam ništa. Znam samo tegove da dižem. A to ti ne valja? E, to ne valja. To ti ne valja, to moraš da... Sam, zato sam i hteo da, da se družim malo s tobom, ali ti bežiš, vidite ljudi, vam kažem ja, nik sa meni beži već... Četiri godine. Nije. Kako sve ti znamo, ono, ljudski. Dve godine. Ima dve godine. Kad tad... je prvi klip izašao na Nixinovom kanalu? Da, tad se znamo. O, tad se znamo. Ali to je antologijski, to je nema šanse to više da se to... Ko je? Ta, mnogo ne. Dobra stvar. A, vidi. Ja se sećam, pazi ti, ljudi, ja sam ovo je, totalno ne, lud, ovo je stvarno bilo, znači, ovo, ja izlazim u grad, pa. Dobro. Meni ljudi prilaze svi. Dobro. Kaže, brate, ako si, kaže, razbio onog Bakića, kako si ga uništio? Ja gledam, brate, ovo vi normalni što vi pratite. A da što meni sve kažeš? Da tebi obrat. Meni znači, brate, dobro si ono pičku postavio, gde mu je mesto, šta ona će pričao, pite s jedan gusta. A dobro, ali na benču je bilo to, to je... Slažem se, na benču je bilo mrtva trka. To je bitno. Pa nije mrtva, nema. Ajde. Znači, ja garantujem ovako. Izazov. Izazov, ovako. Ajde. Da ne treniram dva meseca. Dobro. I da dođemo da radimo benč. Dobro. Opet ću da igram bolje. Ajde ovako. Da li si sad u treningu dva meseca? Pa nisam, ja sam u treningu da jedem palačinke. Dobro. E, pošto si to izjavio, evo sad na 5 minuta imamo teretanu. U rupu, možemo, dodam odmah da snimimo to. Hoćeš? Bench. Bench, samo bench. Pućina Mišić rekao me, brate. Ja si imam... Ja već imam... Ja garantujem, mogu da podignem sigurno jedno 140 kila 5 puta. 5 puta? Koliko keca možeš? Keca ne smijem da radim. Ne smijem da radiš, a? Pa ne bi smelo sve. Pa keca, ako 140 radiš 5 puta, keca moraš da batiš 160. 155. 157,5. Znaš ti koja je razlika 5 kila, ljudi nazivu? Te... 5 kila bench. Znaš ti koja je to razlika? 5 kila. A jeste razlika, ali vidim. Baš me zanima koliko bi sad benchao. A ti si u treningu, ti lažeš. Ovo vidi ovako, nećemo sad da se testiramo. Evo, dajem ti fore 2 meseca da se spremiš dobro. Za jedan moj trening da izdržiš, ja mogu, ja. Ali vidi, onda posle toga radimo taj izazov i da me pobediš neće mi biti žao. A prvo ću da te ubijem na treningu. U tome je fora, gledaj. Kaži. Znači, to da si mi rekao kad sam ja trenirao, ja bih rekao, jao, sad ću. Jedva čekam, a? A sad te ne... Boli me uvo. A dobro. Ja bih sad došao i sam bi se ovo. Jebi ga, boli ga uvo, kad je torbica puna. Viš koliko je tvrda, brate, ne sve me... Čekaj, izvadi tu, ajde, vadi šta ima sve to. Ajde, polako. Da vadim? Vadi, evo. Dobro, to su za naočare. To je, evo, ajde, dobro, ništa. Guči, dobro. Čekaj, vadi polako, ali kao policajac. Šta piše tu? Prada. Prada, je to je. Evo, to je bitno. Sa dva prsta. Ajde dalje. Čekaj, čekaj. Orbit, dobro. Evo, orbit za... Ali pazi, čekaj, nije specijalni orbit. Ovo za porniče. Znači, to i ja sad ćemo nađemo kondom 100%. Ti si sad policajac, pazi. Punjač. I? I šta je? E, to je, to sam teo da vidim. Što miriše. Po, ali lepo pokažemo. A? Brate. To je bit. Znači, vredi li ovo jedan ovaj, a? Tu je. Tu su. Dobro. Ali to je čisto onako, da ne daj Bože. Ovo je za dnevne troškove. Ne daj Bože. A za ne daj Bože. Ako slučajno je, znači... neko, ako čuknem nekoga da mu odmah dam. Treba tebe da potplatim. Ne, meni ne može potplatiš, nego... Kako, ne može potplatiš policajac? Nije bio kakav policajac, to bilo nekad, brate. Jao, znate, ljudi se menjaju. Kad me zaustavi neko, to mi je najjače. I kaže onaj, znaš onog Bakića? Ne. I jesi, ti mu kreš... jesi se nekad pozvao na meni, iskreno? Nisam. Meni onaj drug Bakić, brate. Što, brate, što nisi? Odlučio sam se za jedan korak koji vam već duže vreme najavljujem. Da zajedno sa mnom napravite transformaciju za 45 dana po ceni od 39 evra. U UltraCore programu imate šta radite, kako vežbate, kako se izvodi pravilno tehnika, šta jedete, koliko jedete, kako jedete. Program je namenjen takođe i za gojazne i za mršave tipove i svima nudi mogućnost transformacije svog tela do idealnog fit izgleda za 45 dana po ceni od 39 evra. Sve je naturalno i ja vam obećavam vašu UltraCore transformaciju. U jednom kratkom razgovoru dok sam ovo jeo,
Nikse tu slučajno u prolazu bio, pa smo obavili i taj klip koji sam dugo čekao, šalim se, došao na poeziju, hvala mu, želim mu se zahvalim. Dao mi jako dobrih ideja za naredne klipove, ostanite na mom kanalu i dalje. Ono što mogu da najavim, ne znam kad će biti, jeste idem da onu ruku iz Balkan Infa sad stvarno probamo. Izgubit ću i tamo sam mogu da izgubim, nego sam ustao da ga bacim, da ne izgubim. Evo, sad kažem iskreno. I za taj bench press, ja znam da se on u tajnosti sprema, ali nema veze. To ću da ga pustim, to ću da ga pustim. Bench je lagarica. Da. Hvala na pažnji, vidimo se u nekom drugom prilikom. Bilo je kratko, ali efikasno. Živim. Ja mogu ovako. Da. Je valjalo ovo? Valjalo ovo čemu? A, možda se popravi, jesu? To je Denis Rodman. Denis Rodman, Denis Rodman.